Ivo Andrić je u svojim znakovima napisao: Živeti nije lako ni mravu u mravinjaku, ni ptici na grani, a kamoli čoveku umetniku u ovom složenom i tvrdom svetu. A da je dobro razumeo kako je biti pesnik, kako je mnogo toga potrebno odbolovati, kratko je izrekao u svojoj čuvenoj rečenici: Ljepša duša dublje jeca.